12. mart i ovaj jučerašnji, kao i u protekle dve decenije, prolazi u duhu podela. U Beogradu su na 20. godišnjicu ubistva premijera Srbije Zorana Đinđića organizovane dve šetnje za Zorana i više polaganje venaca. Demokratska stranka organizovala je šetnju od Vukovog spomenika do Novog groblja, gde su u aleji zaslužnih građana položili vence i cveće na Đinđićev grob. Na čelu kolone bio je predsednik Demokratske stranke Zoran Lutovac sa poslanicima iz te stranke, ali i iz koalicije Mora. Druga šetnja bila je u organizaciji predsednika LDP-a Čedomira Jovanovića. On je prošetao zajedno sa poštovaocima ubijenog premijera od Simine ulice do Vlade Srbije, gde je nakon šetnje položio vence na mesto ispred zgrade vlade gde je ubijen Zoran Đinđić. Na Novom groblju u Beogradu bili su predstavnici stranke Slobode i pravde predvođeni Draganom Đilasom. I predsednica vlade Srbije Ana Brnabić i članovi njenog kabineta položili su venac na mesto na kojem je pre 20 godina izvršen atentat na premijera. A na istom mestu, kao i svake godine, članovi tadašnje Đinđićeve vlade položili su venac i cveće. U delegaciji su bili nekadašnji ministri Božidar Đelić, Gordana Matković, Goran Pitić, Aleksandar Vlahović, Slobodan Milosavljević, Dragoslav Šumarac, Dragan Domazet, Kori Udovički, kao i tadašnji ministar unutrašnjih poslova Savezne republike Jugoslavije Zoran Živković. 20. godišnjicu obeležila i porodica na Novom groblju u pratnji više desetina građana. Da, 20 godina kasnije, kako i ova vest, a sve i one koje možemo da pročitamo u današnjim medijima, kako na njih gleda nekadašnji ministar za ekonomske odnose sa inostranstvom u vladi Zorana Đinđića, predsednik Saveta FEFA Univerziteta, moj sagovornik je Goran Pitić. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. Pa hajde prvo da se osvrnemo na jučerašnji dan. Evo, jutro posle tog 12. marta, 20 godina kasnije, i evo, dakle, svako je odao počast na različitom mestu u različito vreme. Pa da, prvo 20 godina. Vreme strašno brzo prolazi i na neki način verovatno i to su trenuci kada sumiramo gde smo, kako smo i nažalost upravo ovo što ste sada izneli i na neki način sumirali taj događaj i pokazuje gde smo. Ali da ne zaboravimo i u godinama kada su se promene dešavale, isto su postale podele, jel? Isto su postojale tolike kolone. Ne zaboravimo da je tadašnja vlada formirana od predstavnika DOS-a kojih je bilo 18. Mnogi od njih su sada podeljeni ne na ovaj način, jer ovde ne vidimo one grupacije koje su takođe bile deo tadašnje vlade od DSS-a i nekih drugih. Ovde vidimo možda onaj deo koji se izrodio u stvari iz Demokratske stranke. I, nažalost, u toj stranci koja je bila stranka s kojom je Zoran uspeo da objedini te podeli, da bude taj ujedinitelj i ono što su nazvali menadžer tog projekta 5. oktobra, očito je da sada ne postoji ta snaga i da zato postoje podele. Te podele ne šalju dobru poruku, naravno, svima onima koji bi volili da vide jednu snagu, demokratsku snagu na ovoj sceni, ali da kažem, negde, juče je Ivan Vujačić rekao u utisku nedelje, negde je očito da Zoran služi i kao neki alibi i neki zaklon za sve ono što se ne dešava, ali vidjet ćemo. Kako vi kao jedan od najbližih saradnika gledate upravo na to, na konstantno prisvajanje i na konstantnu potrebu raznoraznih političkih opcija i činilaca da malo uzmu od nečega što je nasljeđe Zorana Đinđića? Pa to govori o snazi te priče cele i naravno ličnoj Zoranovoj snazi. Ja sam čak juče, ajde kažem, bacio pogled u jednom trenutku da vidim na koji način jedna televizija sa nacionalnom frekvencijom prenosi deo, gde su takođe bili neki od njegovih saradnika koji su govorili. Ta priča je završena sa jednim isečkom Zoranovog govora. I to je bilo fascinantno za mene da ta televizija prenosi nešto što ima strašnu edukativnu notu svima nama i u stvari govori o stvarnoj koliko je pristup Zoranova bio drugačiji i koliko su neutemeljena i besmislena sva poređenja bilo koga sa onim što je Zoran radio. Taj isečak ide na način da Zoran govori da on ne igra na razlike i da uvek kod nas se pita, a protiv koga smo, jel?
A on kaže, ne, nismo mi ni protiv koga, ni protiv Rusa, ni Amera, ni ne znam koga, Kineza, nego mi moramo prvo sami da se okrenemo, da se sami preispitamo šta je to u nama i da uradimo nešto. To govori u stvari koliko ima motiva i koliko ima snage u iskazima, viziji, ideji i da bi svi negde da se zaogrnu tim plaštom tih ideja i da na neki način, bez obzira da li je protiv ili za onoga što je Zoran nosio, negde se prepoznaje u stvari koliko je to izazov za sve da se negde podvuku pod taj njegov plašt snage koji je on nosio. E, sa kako to gledati? Da li je to pobeda politike Zorana Đinđića i onoga što je on propagirao dok se bavio njome? Ili, s druge strane, evo, navodite taj primer koji možemo da stavimo u kontekst ovoga što je aktualno i ovoga što bi mnogima odgovaralo. Ili je, dakle, to na neki način zloupotreba Zorana Đinđića za ono što je konkretno, na primjer, aktualnoj vlasti sada potrebno? Pa da vam kažem, iz mog ugla nema tih zloupotreba, zato što svi mi koji smo poznavali Zorana znamo tu autentičnost koju je on nosio. Tako da, a da li sada kada se uzme taj isečak i kada, evo, i Đinđić je to isto govorio, i Đinđić je to isto mislio, da li onda mogu da se naprave neka poređenja, da se neka poistovećivanja? Da, pa svako će koristiti za ono što mu treba, ali je stvarno pitanje, pošto ovo zemlja nije baš koja je odiše prevelikim etičkim normama i moralnim normama u svakom pogledu, kad pogledate od Skupštine do toga gde su mediji i tako dalje, svako ima neku svoju ličnu odgovornost na koji način Zoranove ideje, da kažem, nosi dalje u danas i u budućnosti, kako je on volio da kaže. Ali ja nemam ništa protiv. Sve dok te Zoranove ideje negde postoje, pa čak i onaj koji ih koristi u nekom drugom kontekstu, opet kažem, to govori stvarno koliko je ipak ostalo od onoga što smo tada pokušavali da uradimo, jer ne zaboravimo, ta zemlja tada, mi stalno zaboravljamo, treba da se podsjećamo malo ne samo Zorana, nego i trenutka i okolnosti u kojima se sve to desilo. Ja se prisjećam, to je kao neko ko se bavi ekonomijom, to je zemlja koja nije 50 i nešto dana imala struje u 2000. godini. To je zemlja koja je za dve godine te vladavine i te vlade uspela da u petostruči plate, da smanji dugovi, da nas vrati na međunarodnu scenu i tako dalje. I ako se mi prisjetimo toga i koliko je za kratko vreme uspjelo nešto da se uradi, a danas se hvalimo sa ne znam kakvim dostignućima u situaciji kada su okolnosti stvarno ipak drugačije, ali opet kažem, ono što je ostalo svakako, to je jedna konverzija ovog društva u kome su neki koji su nekada bili protiv Evropske unije i evropskih integracija u stvari promoteri onoga što je bila osnovna ideja Zoranova, da je to zajednički imenitelj, ujedinitelj ovog regiona i da je to ideja na kojoj treba da se ovi narodi pomire i da se na tome napravi nešto što će nas uvući u moderno društvo, a potom i u Evropu kao tako. E pa hajde, spomenuli ste kako je to izgledalo, hajde malo da se osvrnemo i da se vratimo u tu 2000. godinu. Dakle, otkud vi prvo u tom timu? Kako je to izgledalo? Da ste me pitali tada, oktobra 2000, pošto sam ja bio u prelaznoj vladi, verovatno bi to pitanje isto bilo verodostojno, otkud ja. To je sad bilo popularno pitanje za sve ovih dana. Ja nisam imao prilike možda baš o tome da kažem. Ja sam dobio jedan poziv uveče od upravo kolege sa fakulteta, tada ekonomskog fakulteta, profesora Ivana Vujačića. To je bio jedan poziv u neku kasno veče, to je neposredno nakon 5. oktobra. I on je meni rekao, ajde se nađem uveče i malo popričamo. I ja sam u porodici rekao, ovo je nešto specifično. I onda je on meni rekao, slušaj, takva i takva situacija. Jedno je kada si na fakultetu i baviš se temama, pišeš radove i tako dalje. Drugo je kada učestvuješ u nekim važnim promenama. Ja sam rekao, treba mi 24 sata da se konsultujem i pošto to znao sam da naravno predstavlja jednu vrstu odricanja od svog nekog komfora koji čovjek ima u nekom svom životu kada ulazi u takvu vrstu projekta. Odgovor je brzo došao pošto u porodici bilo jednoznačno da sve su to bili ljudi koji su razumevali i učestvovali u svim tim događajima tada do 5. oktobra. Ja sam došao u prelaznu vladu, bili smo od sadašnjih ministara Gordana Matković i bio pokojni Gašo Knežević. Ja nisam znao Zorana uopšte. Ja nisam bio član partije, ja sam bio građanski
aktivista, da kažem, onaj koji je dao svoj glas tim promenama, šetao, učestvovao na taj način. Što mislim da je važno da se istakne zbog današnje situacije, da smo svi mi učesnici i činioci promena, svako od nas pojedinačno. Ne treba mi da čekamo da se ponovo pojavi neki Zoran Đinđić koji se vjerojatno teško ikada pojaviti, a pojavit će se neko ko će također razumeti u nekim okolnostima i nosit će neke nove promene. Doći će neki novi ljudi, naravno, to je neminovnost. Ali svi mi moramo da budemo učesnici tih promena, tako sam se ja osjećao. Ja sam preuzeo taj mali deo odgovornosti. Zorana sam upoznao par nedelja kasnije u svim tim sličnim epizodama kao što su ga svi upoznavali u nekim scenarijima koji su uvijek imali neku notu duhovitosti i neke brzine kojim je on donosio te situacije. Na nekom skupu gde sam ja nešto govorio i gde, pošto to bila moja oblast, ja sam verovatno nešto rekao što je bilo interesantno ljudima, međunarodnoj nekoj ekipi, kao tada ministar u prelaznoj vladi, i neko je rekao neku dobru reč na tu temu, a onda je on rekao, pa naravno, zato sam ga ja izabrao. Znači, to je bio njegov prvi pristup meni. I ja sam tada, nisam bio previše veliki entuzijasta da ulazim duže u politiku, ipak je to politika. I ja sam mislio da eventualno taj boravak u prelaznoj vladi da će biti moj tadašnji i ukupni doprinos promenama u Srbiji. Međutim, januara 2001. godine, kad sam ja taman hteo da mu kažem, znaš, možda bi neko mogao ove stvari da preuzme, i on je rekao, slušaj, nastavljamo, idemo dalje, jer je to bilo novo ministarstvo inače. Ja sam taman hteo da kažem, to je već bilo gotovo, mi smo nastavili i eto, sve do tog tragičnog trenutka kada je ubijen. To je bila jedna čudesna epizoda na koju stvarno čovjek može da bude ponosan, što je, eto, to bila prva demokratska vlada Srbije. Da. I ono što ste nedavno govorili na jednoj tribini koju je organizovala fondacija dr. Zoran Đinđić, govorili ste o načinu na koji vam je data mogućnost da organizujete to ministarstvo i da odaberete mlade ljude. Dakle, kako je izgledalo to u praksi raditi sa Zoranom Đinđićem? Pa da vam kažem, znači, svi mi koji smo imali nekog iskustva, ipak smo mi tu došli, ja sam tada imao 38-39 godina, znači, sa dovoljno iskustva i opet je bio nam fantastičan izazov kad imate stvarno ozbiljan intelektualni autoritet, znate. Retko se sreće taj spoj liderstva, čoveka od akcije, agilnosti, te brzine, tog preispitivačkog motiva s kojim stalno ulazite u jednu varijantu, da niste sigurni s kojim pitanjem će da vas iznenadi, s koje strane, znači jedan aktivan sagovornik u tome, a pre svega čovek sa jednom izgrađenom strukturom razmišljanja. Čovek koji, znate, fascinantno meni, kad sam slušao opet i onaj film koji je bio, stvarno vas vrati u to vreme na jedan način da vam vrati setu na ona čuvena pitanja šta bi bilo da je bilo, što su možda i pitanja koje nemaju toliko previše smisla. Ali kada slušate te govore i koje čujete na maltene svakodnevnoj osnovi u kojoj vidite da nema etiketiranja, nema vređanja, nema prozivanja, nema osim traganja da se svi pokrenemo, da bez obzira kome pripadamo, kako stranci i tako dalje, uz naravno kritike po raznim osnovama, ali kada vidite jednu mogućnost za dijalog, za toleranciju, za preispitivanje, za kritičko razmišljanje, sve ono što bi čovjek želeo da vidi u jednom modernom društvu i kako bi trebalo da izgleda to moderno društvo. Naravno, fokus na ljude koji znaju, profesionalce, na ljude koji imaju svoj pedigre koji je stečen kako treba, ako mogu tako da kažem. Da, ispričali ste interesantnu epizodu kada ste sastavljali svoj tim i naravno da je i tada bilo pokušaj stranačkog zapošljavanja. E pa hajde da ja ne bih prepričavala kako je to izgledalo kad vam je Đinđić šef. Jeste, ja kažem ovih dana negde svi se mi prisjećamo nečega
Ja sam, ali pošto je dan posle, da kažem, ipak dosta toga se govorilo i ozbiljnog, ja sam više bio pristalica, se govori o tome šta su ideje bile i šta je ostalo, eto, i šta bismo volili da vidimo od toga, šta smo hteli u tom periodu, tako da pokušavam manje da to budu te neke scene u kojima je se videla i ta druga strana Zorana koja je bila izrazito intelektualno duhovita, ali taj stav jeste odslikavao njegov stav, šta je on hteo da vidi u tom našem krugu koji je trebalo da učini te promene pre svega u ekonomiji. Naime, ja sam birao, naravno, ja sam počinio od nule, ja sam imao samo jednu divnu osobu koja me pratila još od Ekonomskog instituta, moja Duda, s kojom sam ušao kao nas dvoje smo krenuli da pravimo ministarstvo. Ja sam imao tu sreću, u sve one ljude koji u administraciji znaju svoje poslove, postoji naravno i puno ljudi koji su primljeni po raznim osnovama u vreme 90-ih i tako dalje, tako da javna administracija nije baš bila previše efikasna, ja sam imao privilegiju da biram. Ja sam birao stvarno mlade ljude, sposobne, kvalifikovane, orijentisane ka otvorenom svetu, željne da uče, a onda za pomoćnike je bila neka instrukcija, naravno, da se vidi da li mogu da dođu iz tih nekih partija. I onda su razni bili, onda je meni jedan iz jedne od tih partija došao i ja sam rekao, kako govorite engleski? Moje ministarstvo za ekonomske odnose s inostranstvom, ipak znači komunikacije. Kao onako, kao neki kurs, kao pa rekao, jel ste ja fluentni i tako. Onako, kao i ništa. Ja sam onda došao kod Zorana i rekao, slušaj, ja ne mogu da primim ljude koji bar jedan jezik ne znaju. I on meni samo rekao, pa naravno. Ali bukvalno je to bilo i time smo završili priču. Ja sam naravno izabrao onda po moje meri, kako sam ja mislio. Ali on je tu bio beskompromisan i mislim da je to takođe jedna karakteristika svuda gde je trebalo da mi dobijemo tu vrstu odgovornosti za ono što treba da uradimo. On je to nama ostavljao, prepuštao, delegirao je, a s druge strane nije uopšte uticao u stvarima u kojima je smatrao da postoji dovoljno znanja i stručnosti da može da ima poverenja da stvari idu u dobrom pravcu. Da, i evo, dakle, i sami ste naveli, dakle, jutro posle, 20 godina posle i ispričali ste mi priču koju ste čuli kada ste dolazili ovde. Da, o tome u stvari kako te ideje i dalje postoje, je li tako? Pa jeste, znate šta, svi se mi negde zabrinemo da li postoji ozbiljan demokratski deficit sada u Srbiji, imajući u vidu ove podele s kojima smo i počeli priču, imajući u vidu sve više cepkanja i tu mikroizaciju političkih aktera na sceni. Bilo mi je drago da čujem od gospodina s kojim sam došao da postoje ljudi koji veruju da je opet moguće da se stvari menjaju u duhu onoga što je Zoran nosio. Svi mi padnemo neku vrstu blagog pesimizma kad čujemo razne ideje, razne ljude, kada vidimo, a posebno kada poredimo sa Zoranom. I mislim da je to u suštini greška koju činimo. Mislim da ne trebamo da stvaramo nikakve mitove. Zoran je dovoljno veliki sa svime što je uradio, da treba otvoreno da govorimo i da tu pronalazimo ono što može da nas vodi napred u sve novitete koje će nove okolnosti donositi. I zato mi je bilo drago da čujem, jer se ja nekada uplašim da li ova zemlja, kakva je perspektiva zemlje kad vidimo koliko smo izloženi raznim zonama primitivizma, estradizaciji, raznim medijima. Negde neko, Siniša Nikolić je juče govorio kako je tema bila kad je Šešelj došao, kako je tema na dnevnom redu bila pljuvačina, izvinjam se na tom izrazu. Ali je bilo otprilike, sve je to nešto što deluje kao da je dominacija danas na ovoj političkoj sceni i da ta kultura komunikacije, dijaloga i mobilizacija nekog ljudskog potencijala, što je bila osnova Zoranove ideje. Osnova Zoranove ideje je bila da su ljudi u centru. Znači, i da taj jedan čovek treba da dobije prostor da sa svojim potencijalom izađe u ovaj svet. I zato danas kad sam ovo dolazio, baš me je obradovalo da postoje ljudi koji danas veruju da od njih zavisi i da sve zavisi od nas. Da ne treba da čekamo, ne znam, nekoga tražeći da li je to novi Zoran. Ne. Biće neko koji će imati svoje neke nove karakteristike, ali mi moramo da se uključimo i da doprinesemo tome. I ako to bude nešto što većina nas bude ponovo prepoznala da od nas stvarno to zavisi,
Pa onda ćemo na neki način najbolje nastaviti ono što je započeto 5. oktobra. Da. I na tom našem mikronivou, na pitanju naše gulaza, zgrade. Nismo mi ništa manje pametni nego 5. oktobra, nismo mi ništa manje osvešćeni nego tada, ali je evidentno da postoje ljudi kojima se sve ovo nešto malo smučilo, ako mogu tako da kažem, i koji bi da se bave svojim poslom. Ja isto kažem, meni se učinilo u jednom trenutku da sam ja korisniji ovom društvu kroz ono što radim na svom mikrom nivou, ako izađe jedna generacija studenata koja će izaći na vrednostima koje su poneli iz škole sa koje ja dolazim, odakle dolazim i gde profesori sa kojima ja radim im daju pre svega kvalitet, neko kvalitetno obrazovanje, daju im neki vrednostni sistem za koji duboko verujem da je jedino ispravan u ovom svetu u kome treba da živimo. A to je poštovanje, to je razumevanje, to je tolerancija, to je orijentacija ka znanju, ka učenju, ka ideji da samo ako stvarno investirate u sebe, kad tad će se to vratiti? Kad tad? Neko će prepoznati. To što mi danas vidimo scenu raznih sumnjivih od i diploma i ljudi raznih sumnjivih, upitnih, moralnih i etičkih normi i profila, ima jedan rezervoar, ja mislim, ljudi koji i dalje čekaju da se negde te kockice slože. Ja verujem da će to biti. Ali šta čekaju? Jel čekaju? Da li je to problem ako čekaju novog Đinđića i šta čekaju? Pa, verovatno, ne možemo mi, ja kažem opet, svi imamo pravo kako ćemo biti aktivni u ovom društvu. Jel? Ako ja nisam politički aktivan, pa šta? Ali ja sam aktivan u pokušaju da neki vrednostni sistem koji sam gradio decenijama, uključujući period dok sam učio neke stvari od Zorana. Znači, ako svako od nas prenese deo tog svoga i ne posustane u tome i ne konvertuje svoj vrednosni sistem zarad trenutnog materijalnog interesa ili ne znam čega, ako to uspemo da zadržimo, ja mislim da smo stvarili pobedu. Jer smo napravili jedan multiplikatorski sistem u kome ćemo preneti deo toga nekim drugim ljudima koji će imati snage u nekom trenutku da pokrenu Srbiju u jednom modernijem pravcu, u nečemu što je tada bila ideja da se stvori jedna moderna. Jer šta je bila Zoranova, to imaju izveštaj rado vlade. On je rekao, mi hoćemo da slobodimo narod od straha i od siromaštva. Jel? I da mu damo nadu da može da živi u jednoj modernoj Srbiji koja može da bude ponosna da je deo jednog modernog sveta. Znači, nada će nam uvek stajati, sa siromaštvom ćemo se boriti, ali tu nadu moramo da... Tu je uloga velika i medija, naravno, i dobro je da postoje mediji koji promovišu te vrednosti. Treba još tražiti sve one ljude koji uspevaju da zadrže u svom mikrosvetu, jer su ga tako izabrali, i to je njihovo pravo, da ih promovišemo i da time pokažemo da ima ljudi koji su aktivni, možda čekaju neku političku strukturu koju će prepoznati, koju će se priključiti sa svojim kapacitetom. I to je verovatno nešto što neki čekaju. Ali neki neće ni učestvovati u tome. Neki će hteti da i dalje nastave da šire svoj vrednostni sistem. Mislim da je to najveća vrednost svakog pojedinca. Da ne posustane u odbrani svog vrednostnog sistema. Da, niste imali dilemu za sve ove godine da li da se vratite u politiku? Ne, nisam imao, negde vas kopka stalno, znate, kad jednom osetite da vas neko povede da menjate svet. To je magija koju nije lako zaboraviti. Posebno kad znate da ste radili punim srcem, kad ste radili čestito, kad ste radili na način da ste ponosni na taj period i kada vas neko sretne 20 godina posle kao juče i kad vidite da postoji neka seta i nada da će se nešto ponoviti. Ja nisam zato što smatram da postoje faze u životnom ciklusu. Učestvujem u razgovorima raznim, naravno, i pokušavam da nešto što sam ja stekao u životu u tom svom nekom iskustvenom delu, da na neki način, eto, možda i dalje vršim pritisak na neke ljude u okruženju da ne posustaju, opet kažem, u tim vrednostnim okvirima i da svi bolje razumemo situaciju u kojoj se nalazimo. Ali opet kažem, mislim da je moj doprinos, to je, znate, morate da birate koje bitke bijete, jel, u nekim periodima života. Tad je bila velika bitka u kojoj je trebalo konvertovati Srbiju u nešto novo.
a sada smatram opet da je moj svet dovoljno veliki i da je bitka dovoljno velika i ja kažem koja je pre svega vezana za obrazovanje i za neke lepe projekte oko nauke i mislim da je to oblast koja najviše zavređuje da se ljudi koji mogu time da se bave, da ponude mladim ljudima vrednosti koje mogu da prepoznaju u svetu i da ih na taj način zadržimo u tom konceptu da je znanje moć, a ne primitivizam, ne stramputica i ne diploma kao takva. Diploma znači ali znači i kako je stečena, znači gde je stečena, znači koliko ste uložili u tome i ne samo steći diplomu, nego posle toga. I zato je to moj prostor u kome se nalazim i osjećam se jako dobro u njemu i mislim da neću izlaziti iz njega. Da, e pa hvala vam mnogo što ste ovog jutra bili naš sagovornik, što ste se prisjetili svega onoga kako je to izgledalo početkom 2000-ih. Ima još jednu ekonomsku vest, pa ću vas i to pitati. Može. Dakle, kad govorimo o svetskoj ekonomiji, zanimljivo je da se banka Silicijumska dolina, koja je prošle sedmice bankrotirala, našla prethodno na godišnjoj listi najboljih američkih banaka koju sastavlja magazin Forbes. Ova banka našla se na 20. mestu liste koja je objavljena 14. februara. I kao osnovne kriterijume pri sačinjavanju ovog popisa, oni su razmatrali rast kreditni kvalitet, profitabilnost, da bi rangirali 100 najvećih banaka. Prema podacima Forbes, Silicijumska dolina na kraju prošle godine imala 213 milijardi dolara vrednu ukupnu imovinu. Da li će ovo proizvesti domino efekat, kako mnogi smatraju? Ja ne verujem. Mislim, naravno da će imati uticaja. Veliki sistemi imaju uticaja jer imaju veliku tu infrastrukturu okolo. Banke propadaju, banke ili druge kompanije. Ne zaboravimo, Forbes nije rating agencija. Ne zaboravimo, Lehman Brothers je 3 mjeseca pred veliki krah imao AAA rating od najvećih svetskih rating agencija. Ovakve mnogi stvari su upravo zbog toga napravili tu paralelu. Ja ne verujem. Mislim da je pre svega promijenjeni su zakoni posle velike krize. Mnogo je veća ta kapitalna adekvatnost i zaštićenost svih onih koji su u tom sistemu. Mislim da su mnogo se naučilo umeđu vremenu i od krize tada 2008. i kasnije. Jako su pooštreni uslovi bankarskog poslovanja. Tako da ja mislim da puno novca je naravno u celom sistemu i mislim da je već i najavljeno u Americi da će se naravno pozabaviti time ozbiljno. Ne vidim da će to napraviti neki veliki udar, tim pre što smo u fazi kada se inače pooštravaju uslovi privređivanja. Znamo da i Fed i Evropska centralna banka, konačno i Narodna banka Srbije pokušavaju da suzbiju inflaciju sve do onog trenutka kada će, nadajmo se, ona početi da se vraća u neki svoj normalni koridor. Tako da ono što su rekli ranije i nastali su filmovi Too Big to Fail, previše veliki da bi propali. Mislim da će uspjeti da se izbore sa time, ali to je nauk da mnogo toga se dešavalo u prethodnom periodu, uključujući ogromne količine novca koje se našle u ovom sistemu. To negde stoji, to je negde napumpani balon. Evidentno je da finansijsko bogatstvo mnogo više poraslo nego realno bogatstvo. Biće problema, ali ne verujem da će to baš prouzrokovati neke velike turbulencije u finansijskom segmentu. Nećemo se vratiti u tu 2008. nadam se. Ne verujem. Da, evo sad zaista hvala mnogo što ste ovoga jutra govorili za Probudi se.